Moj mali Jugi. Moj mali Jugi, svi misle da je zdrava. Moj mali Jugi, ja mislim da je budala. Može stati u tepsiju, jer je pa u depresiju. Depresiju. What? What the fuck is happening? Depresiju. Jer on je mala bebica tešega mamica kadonjenja, ne menja. Ime mu je Jugenik zato što je gubitnik. Šta? Sve mu je sranje neki dvoranj. Oko mene su samo šaljivi ljudi. A ne ti, glupi Jugi, ti si meka ko sunđer. Uskoro ćeš biti moj rob. Kradeš druge klipove za nob. Ovo je...